Na Instagramu su trenutno veoma popularni profili koji objavljuju fotografije poznatih dama pre i posle estetskih korekcija. Komentari se kreću od pohvala preko zgražavanja do uvreda. Mi smo želeli da čujemo stručno mišljenje. Pa evo, da, ovde vidimo, pretpostavljamo, Dragana Mirković koja je operisala nos, očigledno to je jedna fina operacija. Ova dama, ja zaista ne znam ko je, jel piše, ali super izgleda sada posle operacije, tako da je ovo Marina Visković. Ako je ovako izgledalo pre, onda je ovo stvarno dobar primer. Ja sam često pričala na tu temu, ali ne bih više o tome da pričam, pošto evo već godinama pričam o tome, pa mi na kraju nabace i ono što nisam radila i što jesam. Senideh, jel to? Da, Senideh. A, Senida, pa i Senida izgleda sad super, ako je ovo ona isto baš i dobro. Znači, vjerojatno ovde ima malo utjece i šminke i svega nečega. Emina Jahović, da, Emina Jahović izgleda mnogo lepše očigledno sad nego ranije. Sve zajedno se da to izgleda mnogo bolje sad. Evo Soraya i ona izgleda interesantnije nego ovo je prva fotografija, ali to recimo sad lice koje je onako dosta lutkasto, jel? Nešto što ne odgovara više prirodom, ne izgleda kao barbike, nema sad, mislim, tako ih prave, malo veće usta, mali nos, naglašene jagodice, krupno oko koje se šminka. Lepše izgleda nego ranije, ali po meni dosta neprirodno. Maja Berović, zanimljivo, lep nos uređen, recimo, sigurno operisan nos, dobro izgleda. Evo i ona ima lepe te krupne plave oči. Ja sam o tome dosta pričala mali milion puta, tako da na to sam stavila tačku i ne bi zaista o tome više da pričam. Evo neko ko se malo samo promeni, Aleksandra Prijović, jel? Ne znam, ju sam video i uživo, pa mi je ovde možda jesto nosić malo dela manje, nisam je pitala nešto operisala, ali lepo izgleda. Ovo je Katarina Grujić. To Katarina Grujić izgledala i ranije, onako kao devojke s komšiluka, sada je malo ovako sa ovom promenom dobio taj fatalni izgled, ona je, ne znam, pevačica. Lepo, zanimljivo, ovo je Kaja Ostić, možda se malo, evo, i ona je bila, možda je malo prenaglašena, eto, svi su, ona sad izgleda kao da je meleskinja, recimo, ovde, izgleda kao da je promenila i rasu. Masovno pričaju i da sam sve radila i ja volim da kažem da, eto, neka budu upravo, sve sam radila i sve, moje, vaše, sva sam umjetna, što bi rekli braća Hrvati. Ali, da vam kažem, po meni malo prevelike usta, evo recimo to bi, ali to je to sad, to ne možemo kažem, s druge strane to izgleda onako glamurozno svetski. Sve su ovo primjeri dosta dobre promene, s tim što mislim da ovdje jako puno ima i šminke, fotografije, znači ne samo plastične hirurgije, mislim da je plastična hirurgija jedno 5,5%, a 95% sve drugo. Za mnoge od ovih dama čest je komentar da im estetske korekcije nisu ni bile potrebne i da su bile lepše pre njih. Glavni krivac zbog kojeg su ipak otišle pod nož ili iglu je, nećete verovati, selfie. Šta je tome doprinjelo? Masovno fotografisanje samog sebe, popularni selfie, jel? Ranije jednostavno nije zbog tehnike, odnosno razvijanja slika, mogli ste urediti godišnje za stotinak slika i to je to. Sada se napravi 100 slika u sat vremena i svaki se detalj analizira svakog ćoška i svakog ugla senke. Tako da danas su mnogo više ljudi sami sebe analiziraju nego ranije i samim tim su zahtevniji mnogo. Osim selfija, važnu ulogu igra i potreba da se u uslovima jake konkurencije, kada je na estradi tako mnogo pevačica, bude na neki način poseban i upadljiv. Da li je poenta estetske hirurgije da se vidi ili da se ne vidi? Po meni bi bilo bolje da se ne vidi. Znači, što bi rekli Amerikanci, less is more ili manje operisati, više dobiti, to je negde. Ali mi smo još uvek na prelazu između tog nekog, kako bih vam rekao, polu estradnog miljeja, gde dosta njih dolazi sa zahtevom, pa to ja bih baš želela da se vidi. Znači to maltene bude prvi zahtev. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na našem YouTube kanalu. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!